Po nekim tumačenjima, vaskršnje jaje je simbol novog života i oslobođenog Hristovog groba. Farbanju jaja posebno se raduju najmlađi, zato su u osnovnoj školi Sremski front u Šidu odlučili da naprave izložbu u susret najradosnijem prazniku svih hrišćana, Hristovom vaskrsenju. Izduvana jaja učenici su dekorisali po svojim idejama. Otkrivamo kako su ukrašena najlepša. Prvo sam stavila lak, pa onda sam stavila te šljokice i onda sam oko tog laka stavila više flomastera i onda sam ovde iza isto stavila lak. Da li si negde videla takvu ideju ili je to tvoja ideja? Moja ideja. Pa, odlučila sam da bude crvena zato što to uglavnom na Uskrs farbamo jaja u crvenu boju čuvarkuću, pa sam odlučila da ću da ofarbam u crvenu boju i dodala sam neke šare da ne bi bilo ovako obično crveno jaje. Pošto sam većinom jaja farbala kod kuće takvim šarama, pa sam odlučila da će i ovo moje biti takvih šara belih. Ja nisam imala prvo jaje, pa sam pitala drugaricu i ona mi dala, imala sam neku inspiraciju da baš bude to jaje i da ima lice i da bude kao neka devojčica. I da bude nasmejana. Da. Dobila sam neku za šljokice da mi se sija i onda sam ove ukrase stavila. Da, samo sam to, nisam tela šljokica. Evo, ti si i nagrađena za ovu dekoraciju, jesi zadovoljna? Da. U holu škole izloženo je oko 140 različito dekorisanih jaja, od kojih je nagrađeno 20 najlepših. Radionici je prethodio čas veronauke i poseta hramu, kako bi se učenicima približio veliki događaj stradanja i vaskrsenja Isusovog. Obzirom da ovo je jedan od najradosnijih i najvećih hrišćanskih praznika, približili smo tako što smo decu odvodili u crkvu, moj kolega Dušan i ja zajedno, odvodili smo ih u crkvu, imali smo radionice poput ove, farbanje jaja, crtanje vaskršnjih crteža, pevajući vaskršnje pesmice i tako dalje. Nagrade za najlepša ukrašena vaskršnja jaja đacima je uručila direktorka škole i ujedno svima poželela srećne predstojeće praznike.